konferenciju za novinare koju smo organizovali povodom utakmice 9. kola Superlige Srbije između Fudbalskog kluba Vojvodine i Fudbalskog kluba Borac. Utakmica će se igrati sutra na stadionu Karađorđe sa početkom u 19 časova. Naš sagovornik danas je šef stručnog štaba Vojvodine Nenad Lavaković. Vojvodini su sada potrebna tri boda, da tako kažemo, da bi ostala u ravnopravnoj trci za vrh tabele. Nenad Lalatović, trener Vojvodine, je dobro upoznat sa igrom fudbalskog kluba Borac, pa nas interesuje kako je pripremao ekipu i kakva su očekivanja od predstojećeg susreta. Ništa, prvo da pozdravim sve prisutne. Što se tiče ekipe Borca, sad koliko je poznajem, to su većinu ovih igrača nisam trenirao, jer dosta se izmenio tim onda od kad sam ja bio trener Borca, ali njih par su ostali u Borcu i danas igraju startne postoje. Što se tiče ekipe Borca, mogu slobodno da kažem da po kvalitetu tima ne zaslužuju to mesto na tabeli na kom je Borac trenutno, jer tu pogotovo ću da kažem gore u tom trouglu po dva krilna igrača i špicu jednostavno igrači koji mogu da igraju u bilo kom klubu u Srbiji, znači da imaju taj kvalitet. I to je jedan organizovan tim koji može svakog da iznenadi, jednostavno dosta puta je on u poslednjih par godina uspio da iznenadi ovde Vojvodinu, tako da smo se mi posle Pazara, kažem, nismo imali sad nešto puno vremena, jer mislim da smo mi odigrali tu jednu zaostalu utakmicu sa Pazarom i da ćemo ovih 14 dana odigrati 5 utakmica. Tako da, što se tiče Borca, pripremali smo se, znamo šta nam je raditi, jednostavno moramo od prvog minuta da izađemo i da pokažemo svima šta želimo, a to je pobjeda, da napademo od prvog minuta, ali moramo biti oprezni, jer ponavljam, imaju jako dva brza krilna igrača koja mogu da pobegnu svakoj ekipi. Po desnoj strani imaju možda najbržeg igrača u ligi, tako da kažem, tu moramo biti oprezni, ali jednostavno mi igramo kod kući, igramo pred našom publikom, naš cilj se zna, to je da ostanemo u trci za sam vrh tabele i jednostavno prvo minuta ćemo napasti i pokušati i dati sve od sebe da što pre postignemo pogodak, a najbitnije je da pobedimo utakmicu. Što se tiče unutar ekipe, znači nema povređenih igrača, znači mogu da računam na sve, mada Maksimović malo osjeća malo neko zatezanje u listu, ali juče je trenirao, ne baš punim intenzitetom, ali skoro s punim, tako da se nadam da će danas biti on okej. I da ću moći da izvedem najjači sastav protiv ekipe Borca i da ćemo uspjeti da zabeležimo tri boda pred našim navijačima koje pozivam da sutra dođu u što većem broju, jer jednostavno njihova podrška kad nas vodeš svih 10 minuta jednostavno mi je potrebna i onda lakše dođemo do pobjede. Hvala vam. Ima li pitanja za trenera Lovatovića? Kako je uopšte ova cijela situacija uticala na igrača u ovom trenutku i da li su oni fokusirani i kako su uopšte reagovali kad su saznali da ipak ste? Pa dobro, mi smo, ja ni jednog trenutka nisam ni rekao njima da ja odlazim, da kažem. Takve su bile neke situacije, kažem još više jedan put, moja uvek je želja bila da ostanem ovde, da radim u jednom ovako velikom klubu. Ja sam rekao, Vojvodina je stvarno među tri najveća kluba u Srbiji, jako organizovan klub i svako mi trenira čast da bude ovde, tako i meni. I jednostavno, ono što sam ja tražio, to sam i dobio, samo dobijem taj papirić, da jednostavno kad sam među prva četiri tima i da sam među timovima koje, da je Vojvodina na tabeli, da može da izađe u Evropu, da jednostavno ne mogu biti smenjen, ako nemam rezultate, ja ću samo otići. Eto, jednostavno nisam želao da razmišljam da radim u nekom Grču, ako nestajem nekoga, da li ću biti smenjen ili neću biti smenjen, ali kažem, to je sad sve iz nas, ne želim da pričam, našli smo zajednički jezik, to je bilo jedno što sam ja tražio, to sam dobio, srećan sam zbog toga, srećan sam zbog mojih igrača, jer ja sam rekao, ovo je sav njihov uspeh i jednostavno oni su snaga Vojvodine, ovde je danas Vojvodina, to su najzaslužniji samo igrači, i ja im još jednom čestitam svemu tome, mi nastavljamo da radimo zajedno. Jako bio tužan da nisam nastavio da radim sa ovakvim momcima. Prema tome, oni su naravno bili zadovoljni kad su me videli na treningu i jednostavno ja sam bio jako srećan kad sam odlazio na trening, jer jednostavno ta neka emocija između mene i njih je ogromna i mi vidjet ćete da ćemo biti pravi u nedelju i da ćemo jednostavno pokazati šta je Vojvodina, koliko je Vojvodina velika i da jednostavno želimo da ostavimo u samom vrhu tabele i mi ćemo sigurno tome i uspjeti. Hvala vam. Još nekom? Kako reaguješ na ovo što je rekao Božević i oče za ovo jedinu? Pa dobro, Grof je prvo moj prijatelj, Grof je jedan šaljivđija. Da kažem opet, ne bih sad da komentarišem o tome
šta je Grof rekao, šta nije, ja njega cenim i poštujem, to je jedan sjajan trener, sjajan stručnjak. Meni je prvo bitan borac iz Čačka, pa Bežani, a onda ćemo ja i Grof popričati na terenu. Hvala, još neko pitanje? Ne, to bi bilo sve. Hvala vam što ste prisustvovali konferenciji.